Zatvoren glavni ulaz tržno-poslovnog centra Radnički i to već sedmicama ukazuje na poštovanje mera, ali realnost je potpuno zbunila i građane i korisnike prostora u ovom objektu u strogom centru grada. Jutro su stranke, pojedini advokati i agenti primali na ulici. Jako smo zbunjeni i mi i naše stranke. Mi smo već danima naše poslovanje sveli na online prodaju i komunikaciju sa strankama, ali evo i mene od jutra sačekalo iznenađenje da su zatvoreni svi ulazi, jedino je službeni otvoren. Ja sam svoju stranku čekala ispred tržnog centra Radnički da bih odradila jednu uplatu i rezervaciju za stranku. Tako da je otežano i nama i putnicima koji ne znaju, dođu zatvoreno, ne znaju ni da li radimo, ne radimo, dosta je konfuzno i za nas i za sve ljude koji su naše stranke. Prema mom nekom viđenju treba razlikovati tržnog centra od tržno-poslovnog centra. Kada je u pitanju tržno-poslovni centar Radnički, dakle sama reč kaže da se radi i o poslovnom centru pored tržnog i sve one delatnosti koje se bave poslom, znači poslovne delatnosti, po sadašnjem pod zakonskim propisima po meni mogu da obavlju delatnost kao što recimo je naša delatnost advokatska, kao što je delatnost javnog beležnika gde su preneta javnopravna ovlašćenja i druge uslužne delatnosti, bez obzira što se nalaze u prostoru tržno-poslovnog centra, dakle po meni imaju pravo i ne bi bilo njihovo ponašanje u suprotnosti sa važećim propisima. Da li su stranke bile zbunjene, da li su vas zvali ispred, da li su jutros došli do vas? Pa ja nisam imao taj problem, moje stranke su došle, ali čujem da je kod pojedinih kolega bilo određenih problema. Smatram da zato nema mesta ni prostora, jer bi time bilo ugroženo poslovanje onih službi koje nisu trenutno uskraćene u poslovanju. Upravnik objekta, koji je inače zaveden u registru stambenih jedinica, kaže da je situacija u kojoj su se našli i vlasnici poslovnog prostora, odnosno lokala i stranke, potpuno zbunjujuća. Tržni centar Radnički je tržno-poslovni centar gde je trgovina u manjem obimu, a veći deo je poslovni prostor sa vrlo bitnim institucijama koje se nalaze tu, kao javni beležnik, geometar, parking servis, baza taksija Pinka koja radi 24 sata, glavno informacija RTK Kragujevac, advokati, agencije, turističke agencije za nekretnine, knjigovodstvene agencije koje rade sada završne račune, u fazi su obračuna PDV-a, sve su vrlo bitne institucije koje ovde rade i koje su državne institucije, obezbeđuju i poreze i doprinose i sve. Znači, nije ovo tržni centar gde se nalaze neki veliki trgovački lanci. Ovo su mali butici, mali centri, nije bilo posete, nikad nije bilo korone. A posebno ne sada. Tako da je besmisleno zatvarati tržni centar Radnički. On nije pravi tržni centar gde je isključiva trgovina. Znači ima mnogo delatnosti, mnogo bitnih institucija. Prema rečima većine advokata, ukoliko bi se izricale kazne zaposlenima pri delatnostima kojima je država dozvolila da rade, one bi sve odmah pale na sudu. Uz to, krizni štab je očigledno izostavio situaciju da nisu svi tržni centri samo trgovački. Sa druge strane, mera podrazumeva da je važno da se ne okupljaju ljudi u većem broju, a ne da se zatvara centar. Ni ta situacija nije realna, jer od svih poslovnih delatnosti u Radničkom kod notara je najveći promet ljudi tokom dana.